Dobrodošli na kanal Sve skandala. Obezbeđenje je razdvajalo Miljanu i Bebicu. Kulićeva nasrnula bivšeg, sila zadruga na nogama. Drama. Miljana Kulić je nakon svađe sa Nenadom Macanovićem Bebicom i Lazarom Čolićem Zolom krenula ka biloj kući, a Macanović je krenuo za njom. Nakon nekoliko trenutaka Miljana je ušla u crveno, te je nasrnula na njega. Obezbeđenje je pritrčalo kako bi ih razdvojilo, te su se strasti smirile. A dokle će se svađati ova Miljana, da mi je znat? Izaberi nekog Miljana, pa će ti biti dobro.